mišića. Još malo pameti. I još malo super stila. Skoro nam je gotov princ iz bajke. Ali koje boje oči? Zelene, plavi ili smeđe? Heterohromne? Ma ne, hoću da normalno vidi. Ne, heterohromija je kada su oči različite boje. Dobro jutro, devojke! Zdravo, Maksin! Spremite se za Indiju! Pevaćete na veritbi Rodea i Jeta Dipe u najčuvenijom hotelu na Himalajima. Yeti Palati! U Jetiju? Super luksuzno. Nadam se da ćemo i da vidimo Jetija. Moguće, viđali su ga u tom području. Lepo se provedite i zapamtite, klonite se nevolje. Obećamo, Maksin! Problemčić. Sad nam je princ iz bajke prekriven dlakama. Pravi Jeti. K3. Teenage pop stars going round the world. If you are ready for adventure, take Kim and Kylie are your go-to girls. You've never seen such singers and dancers. 1, 2, 3, hooray for K3. Everybody come sing along with me. Turn the music on K3. Dupla ljubav! Nije pravi. Gde li je pravi? Iznenađenje! I ja sam pozvana na proslavu veritbe. Jao ne, zašto ja? Juhu, Iksičiću, i ti ćeš sa mnom. Pa vidiš ja... Ništa ne moraš da kažeš, romantični moj medo. Pa, Iks, sviđa ti se naše iznenađenje? Junače moj, tvoja san. Pa, Kylie, popravili su ti se visoki tonovi. Ja sam Smith, vlasnik jedinog hotela na Himalajima gde možete da vidite Jetija. Britanac sam, godinama već živim ovde. Nažalost, danas imam užasne vesti. Nema tople vode! Ne, nego moj sin, Rodeo. Skrhanje, njegova ljubav Jeta Dipa je nestala. Užas! Bez Jeta Dipa nema venčanja! Ni koncerta! Moramo da je nađemo! Nekoliko neverovatnih, velikih i dlakavih minuta kasnije. Izgleda da imam bliznakinju. Strava! Identične oči, isto lice, isto usta. Imam sjajnu ideju. Kate može da se pravi da je Jeta Dipa. Strava, možda onda rešimo njen nestanak. Tu je samo jedan problem. Neću da budem verena sa Rodeom! Zdravo, lepi. Vodim svoje dušice u šetnju. Hoćeš li sa mnom? Pa zapravo sam u velikoj gužvi. O ne, stvarno je ledeno. Ne bih da se okliznem. Možda najbolje da budem ovde. U tvom velikom naručju. Zapamti, pravi se da nas ne znaš. Vratila si se, Jeta Dipa, mnogo sam srećan. Vidi, Rodeo je isti dedi. A ima i bradicu! Super slatko! Kukavica sam, ostavio sam verenicu s Jetijem, oprosti mi. Oprosti mi. I izgubio sam naše vereničko prstenje. Prstenje? Moj otac kaže, bez prstenja nema ni veritbe. To je tradicija. Daj, Rodeo, razvedri se.
Naći ćemo prstenje. Gde si ih poslednji put video? Znaš, baš tamo gde nas je Yeti napao. Toliko sam se uplašila da se ne sjećam da je to bilo. A da nas povedeš? Ali gde mi je vaspitanje? Ko su ti te nove drugarice? Ovo su Kim i Kylie. One su iz K3, grupe koja nam peva na veritbi. Pa naravno. Zar nema i treća? Da, malo kasni. Dobro, ajdemo. Idete na planinarenje? Mogu li ja? X, tražimo Jete Dipu. Možeš ti da zabavljaš Karlitu? Ako obećate da ćete paziti. Dobro. Šta kažeš na jedan piknik? Čekaj malo, umeš da voziš snowmobil? Napisao sam ti pesmu da bi mi oprostila. Moja divna Jete Dipa, od tebe mi srce u visove džipa. Sviđa ti se? Da nam se sviđa. Izvini, nisam te čula. Pepe, Loko, Tortilja. Dođite, mamici. Kad snimimo tvoj glas, tvoj psi će pratiti K3 disko kuglu. Pepe, bebo moja, Loko, dušice, Tortilja, divo. O, kakav čovek. Stoj! Tu sam izgubio prstenje. Gledajte, eno tragova. Preveliki su da bi bili ljudski. Ostavio ih je. A, Yeti! Pa naravno, vide koliko su udaljeni. Pratit ćemo ih. Tamo u pećinu da se sakrijemo. Nekoliko ledenih smrznutih sekundi kasnije. Joj, kako je hladno. Tamo! Smrznute. Misliš da je Yeti to uradio? Verovatno od hladnoći u pećini. Vidite ju ruku. Prstenje! Jete Dipa, zašto mi nisi rekla da imaš bliznakinju? Rodeo, izvini, malo sam se šalila. Ja sam Kate iz K3, a ovo je prava Jete Dipa. Kate? Ona tamo. Jete Dipa? Brzo, moramo da je oslobodimo. Biće teško bez toplate. Hej, ne treba nam vatra. Imamo Kylie. Hajde, daj one super visoke tonove od ranije. To je. Konačno Yeti! Verovatno je super pufnasti mekan. To režanje ne zvuči mekano. Yeti je privukao tvoj glas, Kylie. To mi dade ideju. Pepe, Loko, Tortilja. X, ajde da se zagrlimo, da se ugremo. Ej, ti tamo, pomozi nam. X, pa to je Yeti. Uključit ću svoju vernu aplikaciju Yeti prevodilac. Ej, ti, možeš li da nam pomogneš? Zdravo, kako si? Imaš devojku? Treba nam tvoja pomoć. Kate, jel ti žao što više nisi Rodeova princeza? Odahnula sam. Gde nestade prstenje? Tamo! Zajedno! Bilo gde! Uvek I zauvek!
Smith, što ste sabotirali sinovljevu veritbu? Zato što će posle žurke otići daleko, a ja ću biti sam u hotelu. Samo sam hteo da sprečim veritbu, to je sve. Gospodine Smithe, niste dobro shvatili. Samo smo hteli na medeni mesec, ali vraćamo se. Da, to je bilo iznenađenje. Hoćemo da ti pomognemo da vodiš hotel. Računaj na nas. Sjajno. Znaš, i ti imaš princa iz bajke, zove se Didi. Živeo srećan par! Bravo, bravo! I nadam se da će jednog dana svaka od K3 naći svog princa iz bajke. One day I will be a princess of a lily, lally, lollipop land where the clouds of cottage sugar sprinkle my name. One day I will be the princess of lollipop land.